iz Bugarske sam te izvukao samo zato da bi mogao lično svojom rukom da te ubijem kad dođe vreme. A sad sam došao da proverim kako napreduje tvoj oporavak. Neću posle da pričam da sam ubio bolesnika ili ranjenika. A ti koji si sa druge strane, ako uopšte nekog ima, treba da znaš da s ove strane nema nikog. Mi ne postojimo. Mi smo duhovi. Eto. Šteta. Mislio sam da si bolji materijal. Žao mi je.